Zamazala mu oči. Kačavinda nakon pljuvačine lagano preveslala Gastusa s pola snage i ispeglala stvar. Milena Kačavinda je priznala Nenadu Marinkoviću Gastusu kako je došlo do toga da naruči njegovu pesmu Kod drveta, ali je odlučila da mu izostavi deo gde o njegovom ponašanju nije imala lepe reči. Rekla sam drvcetu da imam jednu molbu za kraj. Bilo je raspoloženo pa sam dobila jednu pesmu i rekla sam neka bude Gastos i G, pošto uvek za J Anđelu da ima poremećaj kako dupe ima, govorila je Milena. Stvarno sam ribi napisao pesmu, zvao sam i ona kaže, evo radim guzu, sad moram proteine i vitamine zbog ishrane. I ja napišem, i ono njena lista uvek ista, znači ništa turbo folk. To mi je rekla da ne sluša narodnjake, nego joj je isletelo. I zapitala se, dodao je Gastos.